Što se tiče vakcinacije, ne razmišljamo da uvedemo obaveznu vakcinaciju. To zaista bilo suprotno bilo kakvim standardima ljudskih prava. Pritom, zašto je vakcinacija svih ljudi koji mogu da se vakcinišu toliko važna? I zašto ne možemo da uvedemo obaveznu vakcinaciju? Zato što ima kategorija stanovništva koji ne mogu da prime vakcinu. I o tome mogu da kažu, naravno, lekari. Ali svi mi ostali koji možemo da primimo vakcinu. Naša je negde i građanska dužnost i obaveza da to uradimo. Zato što onda time štitimo te ljude koji, nekako, koji ne mogu. I ja se nadam da će sve više ljudi razumeti zašto je to važno, razumeti da time štite i sebe, ali da time štitimo taj deo stanovništva koji iz zdravstvenih razloga ne može da primi vakcinu. Mi u ovom trenutku i dalje imamo značajno interesovanje za vakcinaciju, tako da se nadam da će se to nastaviti tim tempom. Danas počinje jedna velika kampanja, poziv za vakcinaciju i na televizijama, preko svih medija, preko radija, bilbordima. Ja apelujem i posebno još jednom, pre svega, one starije, dakle sve one preko 65 godina da se obavezno vakcinišu. Vidjet ćemo šta još možemo da uradimo da olakšamo ljudima. Evo, dali smo sada opet u Sremskoj Mitrovici i Kruševcu smo otvorili ove punktove za masovnu vakcinaciju gde mogu da dođu ljudi koji nisu prijavljeni i to jako dobro ide. Juče smo u Kruševcu imali preko 1100 ljudi koji su došli da se vakcinišu, ali nisu se prijavili. Ljudi su smatrali da im je tako lakše. U Sremskoj Mitrovici smo imali 807, danas ide još bolje u Sremskoj Mitrovici, pa ćemo sada polako otvarati i druga mesta za ljude koji, za vakcinaciju ljudi koji se nisu prijavili. Iako to stvara dodatne logističke probleme, zato što ne znate koliko vakcina treba da uputite, na koje punktove i tako, ali zato smo to testirali u Sremskoj Mitrovici i u Kruševcu, pa ćemo videti, onda ćemo dalje raditi u tome. Suočavamo se s određenim izazovima, ali ide to dosta dobro. Ali bi bilo zaista, možemo koronu da možemo pričamo o merama, ali najbolja i jedina mera je vakcinacija. I što brže ide vakcinacija, to ćemo pre mi pobediti koronu. Mi u ovom trenutku, prema informacijama koje ja imam od jutros, otprilike 19% punoletnog stanovništva u Republici Srbiji se vakcinisalo makar prvom dozom. Imamo oko 630.000 ljudi koje se i revakcinisalo. Tako da se ta borba nastavlja, ali hvala vam na tom pitanju. To je zaista u ovom trenutku najvažnija tema. Ja još jednom molim sve, apelujem sve, iskoristite to što imamo vakcine, dajte da se vakcinišemo, dajte da zaštitimo i nas i sve one oko nas, a pre svega one koji iz jednog ili drugog medicinskog razloga ne mogu da se vakcinišu.